Gorane, da li možeš da kažeš velikom bratu šta te toliko muči? Pa, već prethodno sam ti rekao šta me muči. Muči me to što na onom videu koji sam ja pogledao, koji sam ti pokazao kao poruka koja je stigla iz Sarajeva, ja se sjećam perfektno svakog frejma tog videa. Jednostavno, jako mi je to čudno što je moja vjerenica izgledala jako zabrinuta i čak nije kao da je postiđena. Znaš, to, ja sam mislio da se to pripisuje možda nekoj tremi ili tako nešto, ali to je neka sumnja koja mene peče i grize već od tada.